Dragi moji, neko mi je poslao izuzetno lepo i korisno pitanje, čiji bi odgovor mogao biti jako koristan za pogotovo ljude koji su novi u veri i koji tek počinju da preispituju pitanja ovog tipa. A to je, osoba me je pitala, kako to da pobožne osobe nekada tragično stradaju, imaju tragičnu smrt, a nepobožni čak lepo završe. Međutim, ja moram dodati da mnogo puta može da se primeti kako nepobožni u stvari ne završe lepo. Ali dobro, šta onda u slučaju kada vidimo da je neko verujući, a tragično strada, a ovaj nevjerujući ne? I mene je takvo pitanje, naravno, proganjalo, ali ne dugo, jer u to vrijeme kad sam ulazila u hrišćansku veru početkom 90-ih godina, odlazila sam u manastir Preobraženje kod Čačka, tada nije bilo interneta i oni su za nas štampali pričice vladike Nikolaja koje su odgovori na mnogobrojna naša pitanja koje smo tada imali. I to je za ovu priliku je odličan odgovor priča svetog vladike Nikolaja zašto pravednici stradaju, a grešnici napreduju. Priča je malo duža, ali ja ću izdvojiti samo onaj deo koji je direktan odgovor na ovo i gde baš na početku ove pričice vladika Nikolaj postavlja pitanje dokle napreduju i šta im biva na kraju, njima i porodu njihovom. Jesi li se to pitao? Dakle, pričica ima uvod, ali najefektniji deo je sljedeći. U sveštenom predanju zapisan je ovakav slučaj. Umro neki bogataš, čiji su gresi bili javni za svakoga, i njegov pogreb bio je svečan sa episkopom i mnogim sveštenicima. Uskoro zatim napadne hijena na jednog isposnika u pustinji i rastrgne ga. Monah neki, koji je gledao i onaj svečani sprovod grešnika i krvave ostatke pravednika, u zabuni svojoj zaplače se i uzviknu: Gospode, kako je ovo i zašto? Kako da onaj grešnik ima i blag život i blagu smrt, a ovaj pravednik gorak život i gorku smrt? Na to mu se javi angel Božji pa objasni. Onaj zli bogataš imao je u životu samo jedno dobro delo, a ovaj isposnik imao je samo jedan teži greh. Svečanim i počasnim sprovodom Svevišnji je hteo isplatiti zlom bogatašu ono jedno dobro delo, te da nema ništa više očekivati u onom svetu. A groznom smrću isposnika hteo je ovome izgladiti i onaj jedini greh, da bi mu dao punu nagradu na nebesima. Zbog toga ti razmišljaj o sudovima Božijim i polaži svu nadu u stvoritelja svoga. Nemoj se žestiti gledajući nevaljale. Nemoj zavideti onima koji čine bezakonje. Tako piše pravedni car David, koga je dugo i mnogo mučilo ono što i tebe muči, dok mu Gospod nije otkrio kroz razum da razume. Isti on izgovara i ovo utešno iskustvo svoje. Bejah mlad i ostareh, i ne videh pravednika ostavljena, niti dece njegove da prose hleb. I zaista, kad se posmatraju životi svetitelja, oni su mnogo puta završavali mučeničkom smrću, ali način na koji umiremo nije pokazatelj, niti način na koji živimo nije uvek pokazatelj šta će se desiti sa nama u večnosti. Možda imam uspešan život ovde, lagan, ali koji nije Bogu ugodan i koji mi neće doneti večnost u
Božjoj blizini. Prema tome, ovo je izuzetna priča koja će, nadam se, i vama puno da pomogne da razumete neka svoje pitanja. Toliko od mene i želim svako dobro i učvršćenje u Gospodu Hristu.